Mihajlo, nikada nismo razgovarali u hodniku, obično razgovaramo na terenu pre početka treninga. Sada je 16:30, čekate termin od 17 časova, sada mali fudbal trenira ekipa, od 18:30 je rukomet, sinoć su bile rukometašice, tako da u svoj toj gužvi ne možete naći prave termine, a bez dva treninga dnevno u ovako teškoj ligi, ozbiljnoj ligi, ne može da se ide naprijed. Pa dobro, znate kako, prošle godine se sećate, imali smo te jutarnje termine, pa smo mi tu nadbeđivali taj obim treninga. Nažalost, imamo veliki problem sa tim terminima. Evo, juče smo trenirali sat i 15 minuta, i danas ćemo da trenamo sat vremena. Mislim da je to jako malo za jedan tim koji je mladi, željan treninga. Ne treba tražiti alibi priču, ali stvarno to se manifestuje, vidi baš na utakmici, poslednju utakmicu koju smo igrali protiv Dunava i pre toga sa Užicem imamo tu rezultatsku prednost, imamo tu inicijativu na terenu i igramo stvarno onako kako treba, čak u nekim segmentima možda i bolje, pre svega mislim na odbranu bolje nego prošle godine, ali jednostavno zbog te fizičke nedostatka fizičke pripremljenosti nemamo dovoljno snage da prevedemo meč u naš korist, ali ne treba kukati, sad ćemo nešto da improvizujemo, pokušavamo da odemo gore u malu salu pa da odradimo makar 15-20 minuta u maloj sali i da imamo sat vremena u hali. U jutarnje treninge posle teretane uglavnom koristimo na velikom odmoru ekonomske škole, 15 minuta da šutnemo, da malo čisto izbacimo, što se kaže kod nas u našem žargonu, izbacimo te tegove, ali mislim da to nije dovoljno za neke ozbiljne rezultate. Sve to je improvizacija, prepodne ekonomska škola ima časove, popodne uveče nagurali se mnoge ekipe, nema adekvatne sale ili hale još jedne u koje bi vi mogli normalno da radite. Zna se da svaka ekipa mora da ima svoje termine i prepodne i uveče kako bi mogao da se ostvari plan koji ste napravili. Tako je, nemamo toliko iskustva kao prošle sezone da to nađemo iskustvom i igrom iskusnih igrača. Mi smo sad jednostavno i za razliku od prošle sezone sve ekipe su sastavljene od iskustva. Jedini način da dobijemo te ekipe jeste trčanjem i fizičkim pripremom. Jednostavno se plašim da ne bude da smo bacili pripremni period u vodu jer jednostavno nismo imali termina dovoljno u sali da održavamo tu stečenu formu, ali vi znate sami da od kukanja nema ništa, nema vajde, tako da je ovo možda jedno dodatno novo iskustvo i novi način kako i na koji način da napravim rezultat sa malom vremenom. U sve to putujete u Aleksinac, jednom večito neugodnom rivalu. Pa jeste, teško gostovanje, oni su prvo kolo izgubili od Vojvodine kući. Smatram da ekipa koja će iz utakmice u utakmicu se uigrava i da budu sve bolji. Sastavljeni su od prošle sezone, samo su otišli Stamenković i otišao je Stevanović koji će ove godine igrati za Dinamik iz Beograda. Svi ostali igrači su tu. Smatram da imamo dovoljne informacije vezano za njih, da znamo, dosta se dobro poznajemo i u prvom periodu smo igrali zajedno i u prošle sezone i tokom sezone smo igrali tako da se dovoljno poznajemo, da neće biti mnogo skrivanja taktike na sjedne s druge strane. Znamo otprilike od kojih igrača nam preti najveća opasnost, ali opet smatram da ćemo ići u Aleksinac da pobedimo, jer mislim u principu nemamo mi šta tamo da izgubimo i da probamo jednostavno da sami ste videli da smo dve utakmice nesrećno izgubili u poslednju, čak i po meni jednom sudijskom nepravdom koji do sad nikad nisam komentari su sudi, ali ovo stvarno u životu nisam video. Na domaćem terenu, ali dobro od kukanja, ponovno vam kažem, nema ništa, idemo da treniramo, da radimo i mislim da će to sve biti bolje. Ne bih da to primenim sad u vaše uslove, da muka jača čoveka, međutim, dosta je te muke, ajmo da normalno radimo. Naravno, radit ćemo i svako, ja bar nema primedbe na rad i smatram da se dobro radi u Pirotu uvijek, od kad sam i pre mene i sad uvijek se dobro radilo i ove godine sećate se i sami da je dosta igrača od ovih mladih igrača došlo upravo zbog tog dobrog rada. Nažalost, mi to zbog tih termina još ne možemo ni pružimo, ali rekao imam obećanje od ljudi iz kluba da će se potruditi u tom narednom periodu, nam omoguće taj jutarnji termin i da jednostavno krenemo da radimo onako ako znamo. Vi ne tražite ništa drugo nego samo normalne uslove za rad? Ako se tiče svih ostalih stvari, slobodno mogu da kažem da su odlični uslovi
i igrači se ne žele bukvalno ni na šta, sve što su što im je obećano imaju. Stvarno ovaj grad u ovom prilikom bi se zahvalio za uslove koje nam daje, pre svega mislim na te finansijske, na igračima redovno ih isplaćuju, redovno isplaćuju plata i hrana je odlična, smeštaj su se super, tako da ja stvarno te stvari nema uopšte primjer, ne ja nego samo igrači, samo nam fali taj jutarnji termin i nadam se da će to sve doći na svoje. Uvijek je bilo teško u Aleksincu, ajde neka bude ovog puta suprotno u našem znaku. Pa ja mislim da mi imamo dovoljno kvaliteta da trčimo za razliku od prošle sezone i da igramo tu neku odbranu i da će pobediti odbrana, jedino rat moramo dobiti tom tranzicijom i nekim malo od početka ozbiljnim pristupom, jer jedino na taj način možemo da pobedimo i da donesemo radost ekipi, publici Pirotskoj, publici koja nažalost ove nedelje su otišli iz sale nezadovoljni, ali ipak smo ih mi navikli na dobro, ljudi se brzo navikavaju na dobro, ali mislim da ćemo mi ubrzo se vratiti na mesto stare slave.